Od kad sam započeo moju zabavljačku karijeru na YouTube-u, trpim i sam kritike, da samo kritikujem i da ne nudim nikakva rešenja. Moram da vam objasnim jednu stvar. Što se rešenja tiče, rešenje samo po sebi nije rešenje ako ga ljudi tako ne shvataju. Dakle, ja mogu da ponudim jedno rešenje, ili mnoga rešenja, ali će vrlo malo ljudi da shvati da je to uopšte rešenje. Dakle, kritika dolazi da pokuša da otvori um ljudima da je nešto pogrešno, da bi se ponudilo neko rešenje. Da mnogi ljudi u mnogim osobama ne vide ni greške, ni u njihovim delima ne vide greške, tako da nuditi rešenje na osnovu nečega u što oni veruju je totalno bespotrebno. Jel, ako neko veruje u Tomu Nikolića kao u stratega ili u Vulina kao stratega, ne moram ja njima da nudim rešenje da te osobe čuju, zato što te osobe u njihovoj glavi već imaju rešenje, a to je Vulin ili Nikolić. Sad ću da vam dam vrlo kratko uputstvo za rešenje problema u kome se Srbija trenutno nalazi vezano za Kosovo. Šta bi Dačić i Nikolić trebali da urade? Jedan od njih, ili već neko od njihovih, bi trebao da podnese ocenu ustavnosti Borkovih dogovora sa Editom. Ta ocena ustavnosti se daje Ustavnom sudu. Po predavanju te ocene ustavnosti, ako recimo ima 10 sudija Ustavnog suda koji bi na tome radili, sagradi se 10 vešala ispred Ustavnog suda i sudijama se da mesec dana da odluče o ustavnosti. Ako u roku od mesec dana nemaju presudu, izvedete sudije na vešala i obesite ih svih 10. Onda ponudite drugim sudijama, ekipi od 10, da ocene oni ustavnost, naravno u roku od mesec dana. I to bi bilo otprilike to. E sada, u slučaju da Ustavni sud donese presudu, da su Borkovi dogovori, znači pečati, carinski pečati, tablice, pasoši, da je to sve ustavno, izvedete ovih 10 sudija i opet ih obesite. U slučaju da donesu odluku da su Borkovi dogovori neustavni, u tom slučaju izvedete Borka i recimo njegovih 9 pretpostavljenih i obesite ih. Partnerima iz Europske unije kažete da se čeka na odluku ustavnosti i da do daljnjeg nikakvih pregovora sa šiptarskim teroristima neće biti. Po oceni ustavnosti, kad se oceni da je neustavno, svi dogovori Borka Stefanovića se brišu, proglašavaju nevažećim, a svi oni koji su glasali za te njegove dogovore, da li u okviru vlade ili kao poslanici u Skupštini, se izvode pred sud i sudi im se za kršenje Ustava Republike Srbije i posle fer suđenja se šalju na doživotnu robiju. Bacaju se u okove, isteruju na poljoprivredna gazdinstva da rade, zarađuju hleb i okajavaju svoje grehe do sudnjega dana. Eto rešenje. Znam da neki od vas misle da to nije rešenje, ali za ovakva rešenja treba imati viziju i treba imati hrabrost. Ova dvojica na čelu države trenutno nemaju ni jedno ni drugo, ali ovo bi bilo vrlo jednostavno da se izvede. Toliko.